Takođe podnosilac Radmila Vasić. Hvala predsedniče. Mi evo upravo smo sada došli do tih najbitnijih i najkatastrofalnijih odredbi u zakonu, a to je mogućnost da se pravo, da se konverzija, da bude besplatna i da se iz javne svojine zemljište prebaci u privatnu svojinu. Obzirom da vlada Republike Srbije nije stavila ovaj zakon van snage, iako smo više puta pozivali, obzirom da ćete ga vi verovatno usvojiti, ja podsjećam sve vas i podsjećam ministra Vesića i javnost da je Savet za borbu protiv korupcije u tom slučaju rekao sledeće. Uprkos činjenici što je takva odredba protivustavna i protivna javnom interesu, Savet je u obavezi da kroz ovo mišljenje kao dokumentu koji će biti javno objavljen blagovremeno upozori sva privredna društva i druga pravna lica koja su se privatizovala na osnovu zakona kojima se uređuje privatizacija, stečajni i izvršni postupak, kao i njihove pravne sledbenike, da bi njihovo sticanje prava svojine na građevinskom zemljištu bez naknade bilo protivpravno i kao takvo neodrživo. Znači, njihovo sticanje prava svojine na građevinskom zemljištu bez naknade bilo bi protivpravno i kao takvo neodrživo. Međutim, to izgleda nije dovoljno, ali mi vas i sada pozivamo, ministre Vesiću, da ovaj zakon povučete iz procedure tako da biste malo sačuvali svoju čast i obraz zbog toga što radite na štetu i interesa države Srbije i građana Srbije, ali ću vas samo kratko pitati i nastavit ću u sledećem amandmanu. Šta se dešava sa zemljištem na vodoizvorištu Makiš, koje sada ima samo pravo korišćenja, i da li će ti vaši tajkuni privatizovati vodoizvorište Makiš? Svoj Nerić, želite po amandmanu? Dalje podnosilac, Radmila Vasić. Poštovani građani, pre svega želimo vama da skrenemo pažnju da ne ćutite na ovu epohalnu pljačku države Srbije putem besplatne konverzije. Ono što hoću da nastavim, a počela sam malo pre, tražim od ministra Vesića da objasni šta se dešava sa svim onim objektima koje su na divlje izgrađeni u užoj zoni sanitarne zaštite na vodoizvorištu Makiš. Naime, ovaj potez ovde koji se vidi je uža zona sanitarne zaštite. U ovom delu bi trebalo samo da bude trava, neko drveće, da to se održava. Međutim, ćutanjem sadašnjeg ministra Vesića, tadašnjeg zamenika gradonačelnika, dešava se da tu kreću da se grade divlji objekti. Duž ulice Bore Stankovića sve je izgrađeno, iako tu nije dozvoljena gradnja. U pitanju je najvrednije zemljište za Beograd, za Beograđane. Sa ovog mesta se 1,7 miliona Beograđana snabdeva vodom za piće. I to snabdevanje je dovedeno u opasnost samim činom divlje gradnje. Ali šta se dalje dešava? Ja sam analizirala nekoliko objekata, vidite i sami, ovde je hiljade katastarskih parcela. Analizom pojedinih objekata, ovi divlje izgrađeni objekti su uspeli čak i da se upišu, čak neki imaju i pravo privatne svojine, pa postavljam pitanje kako je moglo da se zida na zemljištu koje predstavlja vodoizvorište. Znači, imamo neke distributivne centre koji su se upisali, ali ovde piše pravo korišćenja, svojina državna. Zatim neko preduzeće Dardiv, svojina, znači Republika Srbija, državna svojina, samo pravo korišćenja. Da li će ovi objekti sutra moći da se uknjiže, to je pitanje nakon usvajanja ovog zakona o besplatnoj konverziji. Nastavit ću kasnije. Ministre Vesiću,
Ja se vama izvinjavam, ali prosto mi ide vreme. Nek samo ti priča, neću sam. Ministre Vesiću, više puta ste pomenuli juče i danas kako je glavni razlog za donošenje ovog neustavnog zakona o planiranju izgradnji loša naplata konverzije. To može da bude iz dva razloga. Prvi, zato što imamo punih 10 godina nesposobnu vladu Srpske napredne stranke, a drugi, zato što ste prvo tajno, pa zatim javno govorili o tome da će sve te lokacije i zemljište uz objekte dobiti besplatno. Ili je i jedno i drugo. Tako da taj argument koji koristite da biste opravdali ovaj neustavan zakon potpuno pogrešan. Ja vas pitam sada, ko su ti zbog kojih vi donosite ovaj neustavan zakon o planiranju izgradnji i zašto se na vašem sajtu ne nalazi spisak tih 5000 lokacija o kojima vi govorite da hoćete da im poklonite javnu svojinu, zemljište građana Republike Srbije? Kako to izgleda u praksi, ja ću vas podsjetiti na primeru Sava centra. Naime, vi ste ovaj objekat koji ima 100.000 metara kvadratnih bruto površine prodali za 17,5 miliona evra. To je nešto manje od 250 evra po metru kvadratnom. I ono što je bitno, ni tada, a ni danas ne znamo šta se dešava sa tim zemljištem uz Sava centar, koje je ogromno. Ovo što sam sada skinula iz katastra pokazuje koliko je to velika površina i prema ceni koju smo dobili, odnosno Beograd dobio, to ispada da je gratis. Ali ono što je još važnije, ono što piše u katastru. U katastru stoji zemljište u zgradu i drugi objekat, znači vlasništvo, Republika Srbija, svojina, javna svojina. Da li će ovim zakonom Sava centar sutra moći ovo zemljište da prebaci i da to bude privatna svojina na štetu svih građana, a posebno građana Beograda. Hvala. Ministar Vesić. Ovo je klasičan primer potpunog nerazumevanja situacije i to moram da kažem da zaista ne mogu da verujem da vi kao gradski odbornik i neko ko se bavi gradom ne razumete šta se dešava sa Sava centrom. Prvo, Sava centar je prodat, pa moram da vam objasnim pošto očigledno ne znate. Sava centar je prodat na javnom tenderu na koje je mogao svako da se javi, pa i vi recimo, i neko drugi. I svako je mogao da da ponudu. Drugo, pročitajte oglas i piše da se prodaje samo objekat i ništa više. Svo drugo zemljište su oni vlasnici Sava centra zakupili od Republike Srbije, kao što je recimo parking. Zakupili od Republike Srbije, koje je vlasništvo Republike Srbije. U Sava centar je do sada uloženo pa preko 100 miliona evra. Biće završen do kraja ove godine. Kada Sava centar bude završen, Beograd će imati kongresni kapacitet, pošto je povećan broj ljudi, između 5 i 7 hiljada ljudi koji će moći da budu u Sava centru. To će za Beograd omogućiti ili tražiti da se izgrade 3 do 4 nova hotela visoke kategorije, jer ćemo imati turiste koji su kongresni turisti koji plaćaju više. Na tome sledeći put kad postavite pitanje, mada ovo bilo za poslaničko pitanje, tako da biste mogli uvek da mi postavite poslaničko pitanje, rado odgovaram da koristite svoja prava, pročitajte prvo oglas šta piše, šta se prodavalo, pa onda postavljajte pitanje. A u oglasu kaže, prodaje se objekat. I objekat je prodat na javnom konkursu. Svako je mogao da se javi i da da ponudu. Kada Sava centar bude, ja mislim, u novembru, više se ne znam, oktobru ili decembru bude otvoren, tada će Beograd imati najveći kongresni kapacitet od Beča do Istanbula i Atine. I to znači da ćemo imati potrebu da imamo još nekoliko zaista hotela visoke kategorije. A što se tiče zemljišta, ono nikada nije bilo predmet prodaje, na tome pročitajte malo bolje i ne postavljajte pitanja, onda jednostavno ako već postavite pitanja, obavestite se. Kao što ste me pitali zašto sneg nije očišćen u Beogradu, na odboru za prostorno planiranje, tako da bi trebalo da naučite šta je čija nadležnost. I onda kad pročitate, videli biste da je prodat samo objekt. Toliko. Radmila Vasić. Pa samo da vas pitam, što mi niste odgovorili na onaj drugi deo pitanja, da li će nakon usvajanja ovog zakona to zemljište preći u vlasništvo Delta Holdinga? Hvala.
Radmila Vasić, izvolite. Prijavite se samo još jednom. Izvolite. Hvala. Poštovani građani, kolege, na kraju ove načelne rasprave da zaključimo nekoliko važnih stvari u ime poslaničke grupe Srpski pokret Dveri i Patriotski blok. Nedopustivo je bilo spajanje 30 potpuno različitih tačaka dnevnog reda. Podržavamo i pozdravljamo nekoliko tačaka koje se tiču porodica, ali sve ostalo je za povlačenje i za ponovnu kontrolu. Morate da se zahvalite i premijerki Ani Brnabić i Srpskoj naprednoj stranci što će nakon ove sednice Srbija biti zadužena dodatno za 1,3 milijarde evra. Već smo sada dužni 35,5 milijardi evra. Uvodite Srbiju u dužničko ropstvo. 11 novih katastrofalnih kredita sa grejs periodom otplate i do nekoliko godina sa kamatama koje su oko 5% i za projekte koji su u ovom trenutku nepotrebni i pogrešni, koji ne rešavaju probleme običnih ljudi, njihovo siromaštvo, siguran posao, bezbednost. Da ponovim, uvodite Srbiju u dužničko ropstvo. Da li je kredit u iznosu od 30 miliona evra za izgradnju zatvora u Kruševcu i Sremskoj Mitrovici prioritet u ovom trenutku? U ovako komplikovanom geopolitičkoj i ekonomskoj krizi sigurno nije. Gospođo Đedović, vi ćete ostati upamćeni kao neko ko je uspeo da bude pogubniji za Srbiju čak i od Zorane Mihajlović. Preko noći ste prebacili EPS iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo. I to nije dovoljno, nego sada tražite kredit u iznosu od 50 miliona evra za promenu drvenih bandera. 50 godina menjate drvene bandere i niste ih promenili, iznova vam trebaju neki krediti. Ponovo zahtevam i pre svega tražim od premijerke, a zatim i od ministra Vesića, da uzme u obzir zahtev za povlačenje zakona o planiranju izgradnji. Postoje mnogo razloga za to. Promenjen je 15 puta. Ovo je 16. promena. Treba nam novi zakon, a ne ovo što sada predlažete. Vi ste svi zajedno dužni da poštujete odluku Ustavnog suda koja se odnosi na isti zakon od ranije, koja je poništila sve članove koji se odnose na besplatnu konverziju jer su neustavni. Za ovu zemlju se ratovalo, gubili su se životi, ne možete ni vi, ni Ana Brnabić, ni Goran Vesić da je poklanjate, ne možete, odgovarat ćete. Mišljenje Saveta za borbu protiv korupcije, kao i odluka Ustavnog suda, je dovoljan razlog da ovaj zakon povučete iz skupštinske procedure usvajanja. Vaše mišljenje, ministre Vesiću, ne može i ne sme biti starije i bitnije od Ustavnog suda i zakona koji su na snazi. Vi morate da ih poštujete. U zakonu je, pored besplatne konverzije, nedopustivo osnivanje novih agencija u moru neefikasnih agencija. Da su investitori privilegovani jedine stranke u postupku. Nedopustivo je fazno projektovanje. Nema odredbe obavezno izradi prethodne studije o uticaju na životnu sredinu. Posebne studije o zaštiti kulturno-istorijskih celina koje bi radile isključivo organizacije koje se bave zaštitom kulturnih dobara. Bar da imate jedan član koji bi rekao da nije dozvoljeno graditi u kulturno-istorijskim i zaštićenim celinama, nacionalnim parkovima. Toga nema. Pa zašto u stvari onda vi ovaj zakon menjate ako od onog katastrofalnog koji već imamo na sceni sada predlažete katastrofalni i štetni i po građane i po zemlju? Licemerno je da o zelenoj agendi govori neko koji je u Beogradu predlagao 43 mere za smanjenje zagađenja u gradu, a ni jednu nije sproveo, koji je predlagao sadnju milion stabala, posekao svako drvo na koje je naišao u Beogradu i to mesto izbetonirao da slučajno se neko drugi ne doseti i posadi drvo. U poslednje vreme, gospodine Vesiću, trend je kome ste vi kumovali da se gradi u kulturno-istorijskim celinama. Na osnovu nezakonito usvojenog plana detaljne regulacije uništava se Kosančićev venac. O tome ste obavešteni.
uništava se konak Knjeginje Ljubice, ali poseban zločin koji je učinjen Beogradu. To je bilo vreme ovlašćenog predstavnika. Ja mogu da završim? Može, to? Da završim, ako može, rečenica jedna. Ali poslednji čin kojim ste kumovali je uništavanje Kalemegdana i gde ste od jedne lepote potpuno uništili ovaj spomenik kulture. Da, je li to bila ta rečenica? Da odgovarate, povucite zakon. Hvala. Da čujemo Nebojšu Zelenovića. Zahvaljujem. Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.